putuješ. Sa te strane, da, znači privlačiš pažnju jednog trenutka kad nestaneš sa terena, nije više moguće da je privlačiš na takav način. To je kao neka javna siličnost. Moguće je da tu leži jedno zrno tog pazla mog čitavog da krenem u kriminal. S druge strane, moram da kažem da sam ekonomski nisam bila ugrožena i da nisam propala, pa to bio, kod mene bilo totalno obrnuto. Baš sam bila jako... Da, ti si imala sređeno da, sve, da, sve, karijeru sve, sve, sve. Bilo je baš stabilno i dobro ulaganje. Imala sam i u nekretnine, izgradnju stanova, iako sam namučena, naravno, sa raznim kovertama i susret sa korumpiranim društvom, ali opet sam ja plivala dobro, znači nije to razlog, definitivno. Jesu te godine, 90. čudne godine u našoj zemlji, bez da ja opravdavam sebe, i to nije uopšte opravdanje da kažeš ja odlazim u kriminal, ali da smo nekako abolirali kriminal i da on nije imao tu težinu koju imao u nekim godinama pre tih 90-ih, naravno, nekada je lopov bio lopov i ti si se zgražavao to kad čuješ, bilo je stid, sramota te je bilo da kažeš. A 90-ih se to igra okrenula. Odjednom su ljudi koji su bili, eto, lopovi, postali uvaženi članovi društva, postali su neki hajduci, gradski, i mlad svet je počeo nekako da im se divi i da je se ugleda na njih. Tako da sam ja proizvod tog vremena, možda i kolateralna šteta toga vremena. Malo te 90-te, malo raspad zemlje i stabilne lige bivše Jugoslavije koju sam ja igrala u Jedinstvo Idi, koji je najbolji tim tada bivše Jugoslavije i prvak Evrope, aktuelni kad ja odlazim u njega. Znači, od svega po malo, malo te pozornosti koja ti gubiš je sa sportom, malo te mog buntovništva ogromno koje je prisutno od rođenja mog, ta želja da imam neku slobodu, ja ceo život vapim za slobodom i ja mogu da kažem i sada u ovim godinama poznim, ja i dalje se zalažem za slobodu i dalje živim možda slobodnije nego 70-80% ljudi trenutno koji žive. Tako da svi ti činioci udruženi mene dovode do neke sulude odluke da odem kao žena u kriminal. To je baš, mada to nije jedna odluka, to je niz sitnih odluka i nekih čudnih trenutaka u kojima ti gaziš u kriminal kao u neki porok, korak po korak, i bivaš sve dublje i dublje, ideš kao u svakom poroku. Ne primećuješ kad te tu uzelo pod svoje. Ne primećuješ, ti prvo ti misliš da ti kontrolišeš, prvo misliš da si se malo samo ogrebao tog kriminala i da si pametan, pa si napravio pare brže nego ostali nekom prečicom, pa onda tako korak, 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 i na kraju postoješ baš deo tog miljea i to istaknuti.